Ali nema veze, daj samo neko odradi seljak posao pa posliju ga jebem. Vidiš ti kod domaćina, kod Ivice. Vole svi ciganina, brate, znaš kako, ja sam čovjek gotiva, svi me gotive, svi me vole. Kobasice tražiš? Snimaš? Pa šta misliš, šta ima ovdje? Mene pari ne trebaju, koji će mi kuj, meni treba 50 evra za kafanu i za gorivo danas. Isto ljubite, brate. Koji će mi kurac, kom treba nek radi. Evo ga Benelli 702X. Sad ćemo Šika Ivica, zombi. Zamolio sam ga jedva. Pristao da mi zameni lanac. Nešto me podjebava. Nešto me provocira. Ima pravo. Ljut je na mene što nisam kupio kod njega ovo ulje. Nek sam kupio na drugo mjesto, ima i pravo da me jebe, nema veze. Neka jebe, zaslužio sam, kriv sam. Ali nema veze, daj samo neko odradi seljak posao pa posliju ga jebem. Sad mora se pravim dobar s njim dok završi sve što treba. Pa posliju ga jebem njega, samo neko odradi posao. Bitno da pristao. Zato što mi sutra je rođendan, zbog toga on pristao, inače ne bi. Treba kontra, Mićo. Treba kontra. Mladene! Evo, bato moj, šta O, radiš? bato! Evo popravljamo motor za sezonu. Znači sprema se. Ne popravljaš, nego spremaš, bato. Pa spremaš. da, servisiramo malo ovdje ovi moji Da, drugari, bak, seljaci, da. tu Sipčani, Bak, najjača ekipa. Alal vera, bato moj. A vole svi ciganina, brate, znaš kako, ja sam čovjek gotiva, svi me gotive, svi me vole. Hvala Bogu, jeste uvijek Jebi ga. nasmijan i vedar. Tako i treba. Zato i daje Bog, bato. Tako je, brate Da. moj. Idi vidi, kod mene tamo to- kući. Kod tebe, Nije, kad možeš, nije hića, nije jugba. ja sam već krenuo, evo me idem Važi. u Bileticu, kući žena, jel? Tamo je, uvijek ima neko tamo. Dobro, bato. Ona je šef placa, bato, njoj daj pari. Važi, bato moj. Mene pari ne trebaju, koji će mi kuj, meni treba 50 evra za kafanu i za gorivo danas. Isto ljubite, brate. Koji isto, će mi ništa kurac, više. kom treba nek radi. Tako je, brate. Tako je, važi, brate vidi. moj, hvala ti. Srećan nas, brate, ajde, čao. Ćao, brate, ćao. Ćao. Dok sam ja obavljao razgovor, Ivica je već skinuo kočiju na klešta i odvio glavnu osovinu koja drži točak, to je ključ 24 i 27. Sad će da vidimo šta se dešava. Sad se ovaj odvija zupčanik, tu je nov, evo ga nov, tu je lanac, 520 VX3, to je to. Tu je ulje, tu je sve, jebi ga, filter ulja. Evo bitne informacije drugari za onoga ko bude radio, znači prednji zupčanik 15 zuba, zadnji 46 zuba lanac je ovaj sa 124 linka, a za Benelli ide 116 linka. To da zapamtite, da znate ko bude radio, da vam bude od pomoći. Sada ćemo da skinemo ovaj zupčanik sa točka, odvićemo i ubacit ćemo nov. Ako se ne pobijemo do kraja, ako se ne pobijemo do kraja, ništa nismo uradili. Srećen rad. Evo vidiš, snimamo za YouTube kako se radi. Aha. Da pokažemo ljudima. A mi smo ti... Mi smo ti sve za ovo. Mi sve radimo. Dok bilo novo, teralo se na servis, sad kad izašlo iz garancije, gotovo. Pa menjamo sve, prednjinu, zadnji kraj, sve. Kad nema se pare za nov, znači... Popravlja se staro. Zupčanik. Pa lanac, sve ide komplet novo. Sva oprema, sve novo ide iz početka. Ide nov. Što će da upoređujemo? Ne, samo drži u ruku. Aha. Dok ne dođe. Dobro.
To je to, gađaju se zubi. To bi mu bilo to. Sada ide ovdje. Kao što smo iskinuli zupčanik, isti je princip vraćanja novog zupčanika. Vraćaju se šrafovi, matice i sve se polako doteže jedan po jedan u nakrst da lepo uhvati, pa se kasnije lepo to doteže. Posle i Ivica bio tu, pošto onda izmenično ide u radnju, dolaze još neki ljudi mu tu dolaze. Inače, njegov posao, ja nemam živeca da sedim da čekam, pa mu pomalo pomažem to što mogu, da mu koliko toliko skratim. Inače, on se dere na mene, viče što čačkam, da ne uradim nešto pogrešno, ali ja nemam živaca, džabe, ne mogu tu da stojim, da čekam i da gledam. Pa evo, zajedno mi ovo sad dotežemo. Zupčanik sve leže kako treba i to je to. Nema filozofije nikakve što se ovoga tiče. Gledam po internetu kako neki ljudi, po meni to pogrešno rade, uzimaju ovu presu da bi izbili ove pinove koji drže lanac. Po meni je to totalno gubljenje vremena i bespotrebno. Uzmi burazernu brusilicu, ovako odfikari taj lanac i baci ga u kurac u starog gvožđa. Šta ima da se drkaš s onom presom, da brusiš, da je bavaš, seči to i baci u kurac, baci kod cigana u starog gvožđa, u pičku maternu. Dalje u nastavku gledamo kako Ivica odvrće ovaj poklopac, tu je prednji zupčanik. Sad ćete da vidite kada otvorimo kako to izgleda. Treba dosta raznog alata, sva sreća Ivici na garaže odmah tu i imamo sve na raspolaganju, sve nam je na dohvat ruke, a i mnogo puta je on to sam sebi radio, menjuje te lance. Nije to ništa komplikovano, nije ništa teško. Evo vidite, ima jedna ploča koja se skida sigurnosno, koja drži ceo ovaj šraf, celu ovu maticu. Ona to limče mora da se malo ispravi, da se istuče ovako, pa se onda odvija, ubaci se motor u brzinu i odvija se. Ne znam koliko je pametno što se ubaci u brzinu, ali ja mislim da mu ne smeta ništa. Onda se to sa ovom šrafilicom odvrće, skida, stavlja se lagano kasnije nov zupčanik i nema tu nikakve filozofije, nema tu izmišljanje tople vode. Samo je bitno da se taj osigurač vrati na mesto kako je i bilo, znači fabrički, da se sve vrati na svoje i da se zaštiti, da se, pošto taj osigurač služi da se, ne daj Bože, u vožnji ne odvrne matica, ne daj Bože da pokida sve unutra koja drži zupčanik. Evo, to se malo zaprljalo, to je masno, to je kaljavo, ali nema veze, tu i unutri ne možeš puškom da priđeš da to operiš. To treba jedan dan da uzmem, da skinem polako poklopac i da sve operim lagano, da bude unutra čisto, mada od masti ona baca i uvek tu bude prljavo, džabe, možda ga pereš koliko hoćeš. A ja vam rekao da nisam za tu estetiku i za te nebuloze. Evo, stavili smo zupčanik, Ivica polako zavrće ovaj šraf. Ovaj osigurač se čuka kao što je bio ovaj leptin. Mora da se vrati, to je osigurač, znači koji drži, mora se čuka ovako kao što je bio, da se poravna sa maticom, da bude ravno, da se ne odvrće. Isto vodite računa na to, lagano se sporo radi, on ima ruku, čovjek to i zna. To je to, a? I to je to. Kasnije ovaj lanac malo skraćujemo, tu smo malo nešto omašili, napravili smo propust, ali nema veze, trebali smo malo više linkova da skratimo, vidjet ćete kasnije. Ja sam to mogao kasnije posle naknadno u Beograd da skinem i sa brzo spojkom da namontiram. Stavili smo više linkova nego što treba, nešto smo taj dan žurnili, ne znam šta nam je bilo, uglavnom sam ja posle to sve ispravio, video sam kako on to radi, ali smo kasnije ispravili i odradili smo kako treba. Bre, to si kupio? Si kupio to? Da. Uvidjeli smo da je semenik sa jedne i sa druge strane malo ugubljen, 32 puta 52 puta 7, pa ćemo drugi put, neko samo da Ivica to naruči, da
drugi put prilikom skidanja točka to zamenimo. Sad on polako vraća točak, vraća se osovina, vraća se sve na svoje mesto i isto tako je bitno sada da obratite pažnju na ovo što ću da vam ovdje pokažem. Što se tiče ovog graničnika lanca, to je da bi simetrično bio točak postavljen. Ovdje se točak, kada se lanac malo istegli, preko ovih šrafova se doteže i šteluje. Sada bi trebalo ovo sve zaviti tamo da se napravi mesta da točak priđe skroz koliko god može do početka rama tamo. Isto je bitno da obratite pažnju na ove markere, na ove repere koji su tu obeleženi. Evo vidite, ja sam tu negde oko 7. stigao, toliko se lanac izdužio. Tako da i sa druge strane je isto tako ima obeleženo, tu treba voditi računa kad se točak nazad vraća, kad se sve to utegne mora da bude na istom. Je, Ivo, da se seti da kupi onu kobasicu neko skeškevanje kad ide u auto. Rekao si mu, trebaš da stignemo neko. Gdje je Stefan? Vidi kako se smije, samo on je. Gdje je Stefan? Radi, Jeli, uči se. kobasice tražiš? Snimaš? Pa šta misliš, šta ima ovdje? A? Ne. Šta misliš, da li ima ovdje kobasice neke ili ne? Pa ne puši se ništa, ništa se ne Ajde. puši, ništa se ne puši. Ajde kobasice, uzmi nemoj da, Ne mogu, uzmi sad si me. Ne mogu životem. Uzmi malo, Ne, ja da znam tražiš da imamo. kobasice, ve su kobasice. Jel ima ovakva? Sad će da pečemo. Sad će pečemo, ja i gazda Iva. Pa ne, kjeze kaj, ona je lepa. Pa šta mu staviš, lanac i on čuti? Pa lanac kurac. Dobro. Kinesko govno kurac. Voziš se tu sve. Pa ide kurac. Čekaj, bio dogovor nešto? Sad će da postavim Sve ovdje. Je li ispoštovo ciganin dogovor? Nije ispoštova ništa. Deganče, Sve snima. budi tu, sad će ga štilj. Sve sam vidio. Budi tu, sad će ga štilj za pola sata. Samo da ovaj za meni ulje i taman. I da namesti lanac, ma zna li Dag da popravlja? Ej, nije labav, da ti kažem. On deluje ovako malo smotan, ali zna. I vidiš, šta god da fali, znači kod njega se nego čuju delovi. Zovem bre Dragana pa sam ga zvao. Nisam ja bre Đana je. Ja se jednom 2 med Stefanom pravio rađe najrađe da Dugaj nas na politu. Aha. I još jesam sam i isto da rađe, ja što se nisam odlučio. A do... Tu ću jedan dan da operem sve. Sa naftu, sa benzin. U kompletu sa lancem se dobija ovaj jedan Master Link, tako se čini mi se zove. Dobiju se ove gumice. To su na X idu ti orinzi. Malo se podmaže ovako, namaže ova mast u kesici koja se dobija uz ceo taj set. A postoje i posebno da se kupe brze spojke, po meni je bolje rješenje brza spojka za ovakve spojeve jer se lakše lanac skida i lakše se šteluje, a ovo je opcija gdje se on upresuje sa ovom presom, nabije se ovaj karika pa se onda, vidjet ćete sada, upresuje da dođe prvo na svoje mesto i onda se onako širi ova bolcna koja ide kroz sredinu linka, ona se onako proširi, splosne da ne može lanac da se otkine, da se otvori. Znači vraćaju se prvo gumice i onda ide ova ploča koja drži linkove, koja drži lanac karnika kako je već zovemo, ne znam ni ja. Evo vidite, znači ona je tu postavljena pa se onda uzme ova presa i sa presom se, koja je šuplja u sredini na levu stranu, da bi mogao bolcem da uđe između u sredini, ivica to sada polako zateže. Jedan deo pa drugi. I vidite drugi. I kasnije to mora da se izmeni šublegom, da se proveri, da se vidi otprilike da li je to, ali od oka se to vidi, znači da je to, ne može da se omaši, ne valja ni pretezati. Znači, zna se otprilike koliko se to šteluje, ja prvi put ovo vidim da on to radi, nisam
ranije nikad imao prilike da vidim kako se to radi, ali evo vidite jedna strana pa druga se ovoga zateže, steže polako da bi ta ploča legla, a između njih su te gumice. I na kraju se spljoska ta bolcna koja drži, malo da ne može taj link da kažemo izbije, da izađe, da otkine, da se lanac pokida. Nije po meni ništa komplikovano, ali nije ni baš svejedno za nekog ko prvi radi. Pitanje koliko bi se ja u tome snašao, doduše tu je hvala Bogu ovaj YouTube pa čovjek može sve da nauči i da vidi kako se šta radi. Evo vidite, sad ovdje ću da vam pokažem. On je to sve postavio, sada će da spljosne malo, da urubi ove glave ovih bolcnova, da budu vrhovi onako spljosnati, da drže lanac, da ne ispadne link. Tu je najkomplikovaniji proces od svega ovoga, ovo je najkomplikovanije. Tu morate da vodite računa. To je to. To je to, sve je ok, sve je top, samo kažem, malo smo omašili što se dužine lanca tiče, to ću ja da ispravim, vraćam poklopac na zupčaniku, zatežemo ovaj glavnu osovinu točka, kasnije ćemo da naštelujemo, 24-27 su ključevi u ovom slučaju, dobar je ovaj Ivicin udarni pištolj, kasnije odvrćemo karter, Ivica odvija šraf, curni ovo ulje, da mu zamenimo i ulje. Imamo tu ulje a ja ću da zapalim roštiljče polako jer sam obećao, on već paniči, uvatila ga panika, čovjek gladan i ajde da mu ispečem kobasice i da ručamo pa ćemo da nastavimo drugi deo. A šta ba to? A što? Jaka vatra bre? Jaka vatra budak. Ti mi ne daš, istina. Samo trke. Trke. Sam rekao dolazim, pečemo roštilj kod tebe. Ti brate nećeš. Sad će ovaj da se vrati. Ko bre? A nije ovo moj teren, Mićo, džabe. Ne, kao na trg. Nije ovo moj teren, batice. Da vidiš ti kako ja to radim. Dođeš ti kod mene da ti ja pokažem. Kako si Niša peče roštilj. Ovo nije moj teren, batice, nije moja rešetka, nije moja lad, nije ništa moje. Ha? To jara, vidi. Ali lepo, ukusno, a? Ha! Jer sam ti rekao da ću da dolazim ovdje. Svaki vikend ima da dolazim ovdje kod tebe. A čekaj, a šta, ova deca tvoja da gledaju? Nisu oni tu. A dobro će dođu. A da oni gladni, sad kako ti nisu. Ja... Ne mogu ja sa 2 šnicle da dođem, Mićo. Zov Dragana je, evo. Vidiš ti kod domaćina, kod Ivice. Oni popili, Kaki to? Rođu. Specijalitet neki, gulaš. Da, Siniša i Rođa pili za. Vidi sliku, Sinišu su odveli, da? To, no. Odneli, odveli, ne znam, ali Rođa ostao pripiti. Da. Nema bre ovo domaćinska kuća bre. Mani to snimanje, 25. Evo gas. Evo ga.
Pa ne vidiš. Ne vidi. Daj ja ću. Je tu? Ne. Tako. Drži. Jedan. Može? Ovdje, a? A? Da. Ne gađa se ničo. A? Jak skid plate. Čep od ulja je ovdje doma. Tipa je 2 litra. Samo nemoj brzo. Lagano, a? Drži ovo. Može? Hej. Snimi tu god. Pa bak 2 može. Možda ti tu sečeš iz tog videa naše gluposti. Dobro, dobro, a bak 2? Ajde, sipaj 2 do kraja. Drži ovo. Ajde. Povuko. Sad je na pola. Ali treba kad je ugašće da se nalete da pomalo. Daj ga buglamo, možda ne treba prije. TRK 702X. A to je to. 702X. Malo bre nešto. Pokazuje na okce, a? Spalo, Treba a? još. Treba još, a? Pa lepo ljudi kažu 3 litri. Ajde sipaj. Imamo 2. Daj da mu sipam još pol litra pa da ga upalimo da radi. Ajde. Dobro tu. Ajde. Šta ćemo? Palimo. Ajde. Šta ćemo? Palimo. Pali. Ne treba to da radim, treba samo da očekam da se... Veži oči. Stani. Dobro. Nema, to je bilo masno pre. Ma dobro. Ma to je dobro. Daj ovdje da operim ja. Evo ga nivo pokazao. Daj mi ovdje, daj mi. Evo drugari, vidjeli ste, to je to, sve smo vratili na svoje mjesto, ovaj skid plate ispod što ide, oko 2,5 litara ulja sam nasuo, 2,7, vidjet ćemo ako fali, dodat ću još, upalili smo motor, sve radi, sve je top. To je to, oko svećice, oko motora ništa drugo nisam čačko, nema potrebe da se sad bilo šta radi. To je to, nadam se da sam vam bilo kako pomogao. Ako nekom treba informacija, slobodno pišite mi u komentarima, pomoći ću vam šta god mogu. I družite se, uživajte, kreće lepo vrijeme, kreće sezona, želim svima puno zdravlja i čistog asfalta, drugari. Sve najbolje, pozdravlja vas Siniša, čuvajte se, pozdrav.